Osnovno pitanje gospodine Kostiću koje se nameće lokalnoj samoupravi jeste da se posle ove manifestacije, koja je jedna divna zabava, učini korak dalje. Šta je to što lokalna samouprava treba da uradi da se ovaj proizvod koji se decenijama pravi u našem kraju da se nađe na trpezama širom Srbije, a zašto ne i inostranstva? Pravo ste, to je lep potez, lep gest. Lepo smo krenuli akcije, idealno zamišljena, lepo zamišljena, ne smemo stati sada. Ima tu lepih ideja. Dalje, to treba verifikovati u Zavodu za patente, znači Gurda mora da bude brend, mora da bude naš zaštićen proizvod. Samo dalje, samo napred, imamo snage, imamo volje. Ljudi da čuju, da se vidi i dalje od Babušnice, dalje od Viškog regiona, da nam dođu gosti. I bit će lepši. Šta je to što lokalna samouprava treba da učini da bi upravo ovaj proizvod postao brend? Lokalna samouprava mora da podrži tu akciju, mora da stoji iza toga, mora da bude i podilja u nekim elementima akcije. Zna se otprilike šta ćemo da radimo. Da li je to zapravo uloga lokalne samouprave da napravi ambijent za razvoj? Da, kompletno i razvoj i da podstakne proizvođače i da dovede ljude i da dovede kupce i tako dalje. Znači kompletno da radi na tome.